Hej drugari, pre samog početka videa da vas obavestimo da nas možete zapratiti i na Instagramu mask_phantom, također link vam je u opisu videa. Šta se ti mešaš ovde? To nisu tvoja posla, gledaj svoja posla i uživaj. A onda ovaj mladić prosto je rešio da ne odstupi od branjanja ove devojke. I tada je počeo da dobija udarce sa svih strana, od kojih mu je jedan učinio da jednostavno padne na pod vagona. Pokušavao je da ustane, ali udarci dalje dopirali bi sa svih strana. Vrhovi velikih crnih cipela, također i veliki debeli đonovi, udarali su po njegovim rukama, stomaku, leđima i po licu. Mlada devojka je tada očajnički dozivala u pomoć, ali niko nije smeo da se umeša. Pozvana je i policija u međuvremenu, međutim kriminalci su uspjeli da se sakriju. Čim se voz zaustavi u metrou, ova dva prestupnika odmah su istrčali iz vagona i utopili se u gomilu. Imali su sreće. To je bila jedna od centralnih stanica metroa i uvek je bila prevelika gužva ovde. Pokrenuta je i poternica za ovim mladićima. Svi su tragali za njima i svi su videli videe sa nadzornih kamera, sa železnice i sa obližnjih stanica. Također njihova lica su bila otkrivena na nekim snimcima i na nekim mestima, ali prosto bi jednostavno nestali. Lako su se uklopili u veliki grad i u veliku gužu. Međutim, ispostavilo se da su njih policajci već nekoliko puta hapsili zbog različitih incidenata, također i zbog tuče. Ali kriminalci ovog puta imali su dosta sreće, kao i prethodnih puta, i kada bi bili uhvaćeni, oni bi dobili neke male kazne. Pavel, zaboravio si svoje ključeve! Naja je izašla iz kuhinje i donela mu je svežanj ključeva. Pavel ju je posmatrao sa ljubavlju. Bila je tako ljubka i trudnoća je tako lepo stajala. Ali istina je bila da se ona gegala poput male patke sa jedne na drugu nogu. Međutim, postojao je jak razlog za to. Ona i Pavel očekivali su blizance. Tog dana kada je Pavel u vagonu stao u odbranu Naje, ona je bila puna očaja jer se uputila svojoj mami u rodni grad. Jer njen tadašnji verenik Leon, kojeg je volela, za kojeg je mislila da će se jednog dana udati, ispostavilo se da je najobičniji prevarant. Ovo je bila jedna tipična priča, dakle njih dvoje upoznali su se na fakultetu, oboje su bili na završnoj godini fakulteta, ali studirali su različite smerove. Sve se ovo izdogađalo nekako tako brzo. Sastanci, viđanja, priznanja, strasti, vjerovali su da će se venčati odmah nakon što završe fakultet. Ona je uvek pretraživala web stranice o venčanicama. Zvala bi svoju majku i pitala bi je za razno razne savjete. Majka bi brzo pustila suzu. O, dete moje, kako je sve tako brzo proletelo? Ne mogu da verujem kako je moja ćerka tako brzo odrasla. Postala je toliko velika da će se udati. Nakon nekog vremena Naja je shvatila da je ona u stvari trudna i da očekuje bebu. Ona nije to odmah htjela da kaže Leonu. Želela je jednostavno i samo da se uveri u to. I to je uradila. I također, testovi su potvrdili činjenicu da je ona trudna, međutim ispostavilo se da je Leon uopšte nije voleo. Ova devojka je otkrila dve neprijatne stvari u istom trenutku. Prvo, javili su joj da su uhvatili Leona sa drugom devojkom, tako da je Naja i sama odlučila da se uputi ka kafiću na fakultetu gdje je vidjela Leona sa drugom devojkom sa kojom je sedeo. Njih dvoje su flertovali. Kada im je Naja prišla i rekla da je on zapravo njen verenik, ova besramna devojka nije uopšte oklevala, već je on čak ustao i odlučio da je najbolja odbrana kao i ovog puta napad. I počeo je tada da galami na svoju devojku, tačnije na svoju verenicu, govoreći joj da je luda zato što ga špijunira. I pitao je što uopšte ovdje radi kada su njeni časovi već uveliko završeni i najveć trebala da bude kod kuće, a ne da luta po gradu. Uplakana Naja samo izašla iz kafića i lutala do uveče ovim gradom. Uveče kada se Leon pojavio, ona mu je rekla sve. Naja ga je podsjetila da oni uskoro treba da se venčaju. Ali Leon izjavio je da on lično neće uraditi ništa po tom pitanju. Naja je sve to izmislila, kako bi on rekao. A trudnoća potpuno je neprikladna i Naja bi trebala jednostavno da je prekine, tačnije da abortira. Šta više, on je mnogo razmišljao i odlučio da oni treba da raskinu, pošto prosto nisu kompatibilni jedno sa drugim. Naja je tada bila šokirana. Da li je sve ovo zbog one devojke sa kojom sam te zatekla u kafiću? Upitala je devojka. Šta ona ima sa tim? Leon je počeo sa svađom, ali onda posrnuo je i samouvereno dodao. Da, to je zbog nje. Ti ne razumeš ništa.
Rekao sam ti da treba malo da sačekamo na venčanje, da bismo mogli malo bolje da se upoznamo, ali ti si sama požurila. Samo želiš da se venčamo što je pre moguće. Ne vidim ništa lepo u tom braku. Još uvek sam mlad, hoću da živim sam za sebe, a sada je tu još i tvoja trudnoća. To je to, to je kraj, neće biti venčanja. Neće ga biti. Tada Naja je počela da plače. Spakovala je svoje stvari i istrčala iz Lijonovog doma. Poželela je da ga udari pravo u njegovo drsko lice, ali umjesto toga, Naja je glasno zalupila vratima, toliko glasno i jako da je nešto palo sa ormara. Lijon je opsovao, ali Naja nije mogla da ga čuje. Brzo je odhodala do metroa. Tu su bila dva pijana momka koji su seli pored nje u vagon. Prvo su se dosta glasno smejali i počeli su da je dobacuju, a potom i da je zadirkuju. Naja se pomerila nekoliko mjesta od njih, ali su oni krenuli da je prate. Međutim, tada je ušao jedan putnik koji je stao između njih i između Naje. Ujedno stao je u njenu odbranu i Naja je tada sa zahvalnošću pogledala ovog mladića, jer su se ti momci potpuno prepustili svojim pijanim mislima i počeli su kasnije čak neprikladno da je dodiruju. Međutim, ovaj mladić odmah je stupio ovdje na scenu i pokušao je da se izbori s ovim mladićima, međutim oni su ga pretukli. I tako je on završio ležeći na podu ovog vagona, sav u svojoj krvi. Zatim stigla je hitna pomoć, ali i policija. I tog dana Nana je stigla kući rano ujutru. Istog tog dana je ona izgubila bebu. Prokrvarila je zbog stresa koji je doživjela. Ovaj čovjek koji je stao u njenu odbranu zvao se Pavel. On je bio 10 godina stariji od Naje i radio je kao hirurg u gradskoj bolnici. Nakon tog strašnog incidenta oni su počeli da pričaju, počeli su da izlaze i viđali su se cijele godine, a onda su se i venčali. I sada Naja ovog puta bila je veoma srećna. Ispostavilo se da je Pavel veoma dobar čovjek kojem je mogla da veruje. Živjeli su u ljubavi i u harmoniji već 5 godina. Naja se zaposlila nakon što je završila fakultet, a Pavel nastavio je da radi u bolnici. Oni nisu planirali da imaju bebe i odlučili su da će se to desiti kada sudbina to bude odredila. I jednostavno su rešili da imaju vremena za sve. Ali kada je Naja zatrudnila, oni nisu mogli ni da pretpostave da će biti blizanci. Međutim, to je bila Božja volja. Najina baka je rekla da su se u njihove porodice ranije očekivali konstantno blizanci, ali samo jedna bi beba preživjela svakog puta. Tako da ništa nije bilo neobičnog u tome što je Naja očekivala blizance. I medicina je danas veoma razvijena, tako da unuka prosto nije imalo čemu da brine, rekla bi baka. Najina baka je bila veoma srećna zbog toga. A inače, Pavel provodio je mnogo vremena nakon tog incidenta u bolnici, nakon što je loše prošao u vagonu pre nekoliko godina. Mnoge modrice i višestruke slomljene kosti bile su u njegovim i na njegovom telu još uvek, imao je velike posljedice i psihičke traume od ovih nasilnika. U početku je on čak morao ponovo da uči da hoda jer su mu slomili karlicu i nekoliko kostiju na nogama. Počeo je da hoda uz pomoć štaka, a kasnije uz pomoć raznoraznih vežbi istrenirao je ponovo svoje zglobove. Međutim, ove povrede ponekad bi ga zabolele, tačnije svaki put kada bi se desila vremenska promjena i kada bi se on osjećao veoma nervozno. A potom, ponovo tada iz njegovih čudnih misli, u tom trenutku neko je povikao. Pavel Smith, postoji još jedan pacijent, borimo mu se za život. Imam višestruke ubode. Hiruška medicinska sestra Lina, trčeći kroz hodnik, pokušavala je da dođe do Pavela koji se već presvukao i spremio se da ode kući. Lina, obratio se on medicinskoj sestri. Lepo sam vam rekao da idem kući, moja žena će se uskoro poroditi, nikada nisam kod kuće. Da li drugi hirurg ne može da me zameni, jer to Edward Johnson još uvek nije došao u svoju smenu? Ne, još nije, zvala sam ga, rekao je da će zakasniti. Obećao je da će biti ovdje svakog minuta, ali rekao je da se zaglavi u saobraćaju, Lina je rekla brzo. Obećao je, ha? Pavel je rekao isfrustrirano dok je skidao svoju jaknu. Kako može bilo šta da obeća kada je zaglavljen u saobraćaju? Nikada ne dođe vam vremena svoj posao, promrmljao je doktor, ali već je otrčao do povređenog kako bi pokušao da ga spasi. Osjećao bi taj udarac adrenalina svaki put kada bi morao da se nekome bori za život. A onda, ovaj čovjek je bio u šoku, ugledao je tog čovjeka koji ga je maltretirao pre nekoliko godina u vagonu. Nije mogao da poveruje, nije znao kako da reaguje u ovakvim situacijama. Međutim, uprkos tim mislima, ovaj doktor navlačio je svoju uniformu i spremao se za operaciju. Kao i obično, sve je išlo veoma dobro.
Pavel bio je hirurg koji je bio poslat od strane Boga, bio je pretalentovan za ovaj posao. Lina se nadala da će Pavel i ovog puta učiniti pravo čudo i da će oživjeti ovog pacijenta koji je bio doslovno na samrti. Edward Johnson zapravo nije bio takav. On je radio sve po naređenju, pratio je instrukcije i uputstva, ali nije radio ovaj posao iz ljubavi i iz duše. Lini bi se čak ponekad činilo da on nije iskoristio svaku šansu da spase pacijenta za razliku od Pavela, a današnji pacijent imao je veoma male šanse da preživi. Nakon što je Lina brzim pregledom zaključila da je ovaj mladić u veoma lošem stanju, inače ona je radila kao hiruška medicinska sestra već 15 godina i rekla je da je već sve vidjela u životu, ali prošlo je čak 4 sata od kako je ova operacija počela. Pavel je jedva došao do operacione sale i čim je ugledao bledo lice ovog povređenog pacijenta, kao što smo rekli, prepoznao ga je. Inače, kroz toliko noći je uviđao lice ovog pacijenta. Viđao je te njegove nepostiđene podsmehe i njegove usne, a potom sjećao bi se vrhova njegovih masivnih cipela i džonova njegovih crnih cipela koji su ga udarali svuda po telu. Sjećao bi se da je ponovo morao da hoda na štakama zbog njih dvojice. Jedva je stajao pored ovog operacionog stola u tom trenutku. U tom trenutku zabolela ga je noga, kapi znoja curele su sa njegovog čela. Nije znao dakle da počne. Odakle da počne da zašiva ovog nekoliko puta izbodenog pacijenta, nije znao kako da pronađe izvor krvarenja. Po prvi put u svom životu Pavel je shvatio da može da izgubi pacijenta i to zbog gluposti, zbog toga što nije bio profesionalac, zbog toga što je pustio da mu se sjećanja povrate i da ono utiču da se ne sabere na svom radnom mestu. A onda je čuo reči u svojoj glavi. Molim te, saberi se, ovo je tvoja obaveza, to je tvoj pacijent, ti si lekar, ti si doktor. Moraš da ispuniš sve svoje obaveze, ti moraš. Pavel je to i sam pokušavao sebi da kaže u glavi, da sabere svoje misli. Umor i iscrpljenost tada uzeli su svoj danak. Znoj nastavio da mu curi niz čelo i on je pokušavao da ne gleda ovog pacijenta u oči. Nikada mu se ranije nije desilo tako nešto slično. A potom Lina ga je upitala, da li si ti okej? Možda bi trebalo da pozovem Edwarda Johnsona? Da, da, molim te, pozovi ga, Pavel je umorno rekao. Pritisak je brzo opao, puls je veoma slab, rekla je druga hirurška medicinska sestra. Pavel Smith, šta da mu ubrizgam? Edward Johnson je zauzet, doveli su upravo drugog pacijenta. Lina je tada ušla u operacionu salu sa ovim rečima. Svi su tada gledali u Pavela i čekali njegovu komandu. Pa, nađa, ubrizgaj mu dopamin. Gde je plazma? Molim te, zovi da donesu još plazme. Lina, dođi ovamo da mi pokušaš da mi pomogneš. A u trenutku kada se setio da je Lina ušla u sobu i da je rekla da je drugi hirurg zauzet, Pavel je očajnički zatvorio oči. Po prvi put nije znao šta da radi. I tada, pred očima počelo je da mu se odvija još jedno sjećanje na profesora koji mu je govorio o tome dok su još bili studenti o sličnim slučajevima i svojih ličnih iskustava i slične situacije koje su mu se dešavale u životu, kako je mogao na ovaj način da zaustavi krvarenje. Zapravo to je bila jedna tehnika koja je bila veoma rizična i profesor nije znao kako u praksi da im pokaže ovu tehniku, a zatim im je objasnio rečima i rekao im je da ne bi trebalo da ovo primjenjuju jer je veoma opasno. Ali jednostavno, sada nije bilo drugog izbora. Ovo je bio pravi trenutak da Pavel isproba tu tehniku i to je uradio. Pavel Smith! Lina je tiho prošaputala dok je vadila iglu iz pacijentove vene. Neverovatno je, pritisak se ponovo unormalio, puls je normalan. Nađa, gledajući uređaje, prokomentarisala je. Spasili smo ga! Ali u istom tom trenutku, Naja, Pavelova supruga, rodila je blizance u bolnici. Pavel je postao otac dve sićušne devojčice. Uveče dok je spremala večeru, Naja je dobila jake čudne bolove. Tada je pozvala doktora koji je rekao da mora odmah da dođe u bolnicu i da će porođaj početi. Međutim, ona je planirala da ode u porodilište tek za 3 dana, ali sve se tako jednostavno izdešavalo. Naja je kasnije pozvala Pavela dok je on radio na poslu, ali ona je dobila odgovor da je on otišao na hitnu hirušku ispomoć. A potom, kada se Pavel pojavio prvi put u porodilištu, nije mogao da veruje svojim očima kada je video dve preslatke bebice. Wow, one su kao igračke, pogledaj ih samo, rekao bi Pavel. Doktor mu je rekao da je obavljen carski rez i da je sa bebicama sve dobro, da su zdrave i da za koji dan već mogu da idu svi zajedno kući. A potom žena ga je upitala, Pavel, šta si radio? Rekli su mi da si imao hitnu intervenciju dok sam ja bila na porođaju.
Ona ga je upitala sa osmehom. Mužu tada ništa nije moglo da pokvari raspoloženje, rekavši: "Ništa, nije ništa bilo toliko ozbiljno," odgovorio je Pavel i poljubio svoju ženu u čelo. "Ali izgledaš potpuno iscrpljeno, dragi moj. Idi kući, moraš malo da se naspavaš." "Rekli su mi da je operacija bila naporna i da sve moglo loše da se završi." "Da li si opet spasao nekoga?" žena ga je pažljivo upitala. "Da," rekao je Pavel ozbiljno. "To je bio jedan od one dvojice koji su me prebili onog puta u vagonu. I znaš šta? Dobio sam dobru i važnu životnu lekciju. Nikada ne dozvoli da ti prošlost uništava budućnost." "O mili moj, mora da je bilo bolno po tebe." Naja je zabrinuto pogledala svog muža. "Pitam se kako bih ja reagovala da sam bila u tvojoj koži." "Pa mila moja, znaš šta su me učili na fakultetu? Ja sam doktor, on je pacijent. Jednostavno, moraš da se postaviš tu kao profesionalac." Naja je gledala svog supruga koji je bio tako divan, koji je bio pravi profesionalac u svojoj oblasti. Verovatno bi se ona izgubila i ne bi mogla da spase takvog pacijenta. Još uvijek bi se tresla pri sećanju na onaj incident koji se desio pre 6 godina. I mislila je da ništa u životu nije uzalud. I da je velika verovatnoća da je Pavel dobio izazov kao nekakav životni ispit i položio ga je dostojanstveno. Ispunio je svoju obavezu i dužnost, kao i onda kada ju je prvi put video u vagonu i kada je stao u njenu odbranu. Pa dragi moji, šta vi mislite o ovoj priči? Pišite o tome u komentarima i ukoliko vam se svidjela priča, ostavite like i ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Hvala na gledanju, do narednog videa, želimo vam sve najbolje, veliki pozdrav, ćao!